Se plašaš da te može neko je napadne, pošto je toliko isprozivala muškarca, neki muškarca je napadne i da se osveti? Evo se, slavno. Što? Mogu ja da kažem nešto? Može, naravno. Sutra si na svim naslovnim stranama. Beži. Sutra ti ja. Koje su novine? Prilazi ovako često muškarca. Da, ali ja se prepadnem stvarno, zato što ti nikad ne znaš ko prilazi da se fotografiše i da ti izjavi ljubav ili ko može da, ne znam, mislim... Sad te burne da padneš u vodu. U Americi zbog ovog može da ide u zatvor. Znaš, ne možeš tek tako da skočiš na nekog i ono... Pa dodirno me. Eda, volio li ima život kao, naprimjer, što danas ima Sandra Miličenko? Pa, to može da bude san svake žene. Kako? Počela i bi imala bilo u modelsticama, da kažem malo da ti si solo, kažem radiš solo karijeru, ne bilo u modelsticama, pa je došla do spoja sa Aleksandrom. Pa ona živi onako nekako svaki devojački san, bar to tako izgleda u medijima i zašto da ne. Mislim da je ta žena pronašla lepotu života u anonimnosti i ja to onako pozdravljam. Bio je trenutak kad sam bila reality zvezda i starleta, bila sam najangažovanija i najplaćenija devojka u Srbiji. E sad sam to onako usmerila ka pevanju i ka muzici i u tome ima lepe zarade. I moja zarada je uvek bila javna.